Dragoslav Ljubisavljević ili Dragi, kako ga prijatelji i poznanici zovu, čovjek je kojem je poljoprivreda suđena. Otkad mu je deda pre nekoliko decenija namenio imanje koje je stekao davne 1919. godine, čini se da je usmerio tada mladog Dragoslava kako će njegov život izgledati. Ali da ne bude zabune, nije deda glavnog protagonista ove priče imao nameru da natera svog unuka u poljoprivredne vode, već je uvideo njegovu umešnost, želju i sreću kada se nalazio pored životinja. Danas je ovo imanje u vlasništvu Dragijeve porodice više od jednog veka. Promenilo se mnogo toga, ali ulazna kapija napravljena od betona koja podsjeća na neka stara vremena i činjenica da je domaćinstvo krcato životinjama nije se promenilo svih ovih decenija. Tu sam se rodio na poljoprivredi. Znači, rođen sam na poljoprivredi i nisam ušao, nego sam rođen i od malena sam rastao. Deda mi se bavio poljoprivredom, otac se bavio poljoprivredom. Para deda, cela porodica. Znači, tradicija, eto. Pa ja sam 57. godište, znači od 57. ali deda je se ovde doselio 1919. godine. Znači, od 1919. ovde se u ovom domaćinstvu se drži stoka, prvenstveno krave. Znači, krave i svinje, ovce, to se nije nikada gasilo. Danas je ovo jedno samodovoljno domaćinstvo koje sve svoje potrebe za hranom samo može da ostvari. Meso, mleko, jaja, brašno, tako reći osnovne namirnice se sve proizvode u ovih nekoliko hektara. Najveća prekupacija i najveći izvor novca prethodnih godina bila je proizvodnja mleka. I to se nije promenilo ni danas. Pa imam 6 krava i 6 junica i imam 2 teleta. Pa ne muzu se uvek sve, ima koje se su steone, koje doju teladi, koje se prekide, ima koje su u punoj laktaciji, ali uvek negde od 63 muzu standardno, tako. Znači 60, 70, nekad i 80 litara i tako jedne se prekidaju, druge počinju i to tako ide. U neka starija vremena svako veće naselje je imalo svog mlekađiju koji gotovo nečujno stigne do velikog broja kuća. I u cik zore ostavlja ambalaže pune sveže pomuženog mleka na prag. Ova navika se u mnogome promenila, marketi su preuzeli primat, ljudi su izgubili tu naviku, međutim neki meštani Smedereva nisu zaboravili taj starinski način kupovine mleka, a Dragi im u tome i pomaže. Pa ja prodajem ovdje u naselje, tu je gradsko naselje pored mene i ja prodajem tu, nemam otkup, bilo bi mi bolje da sam negde u selu, sad je bolje da si u selu, imaš i stanicu i zadruku, ovdje je kod mene gradsko naselje. Nema otkupne stanice, nema ništa i meni neće da šalju PKB ili neko za tu malu litražu. Pa pomuzu se krave i nosim po kućama. Doduše sad nije kao nekad, nekad išli mlekađi je rano. Sad komšiluk spava rano i kažu Dragi, pred 10-11 nemoj da nas budiš. Znači ja idem tamo oko 10-11 sati. Cena je apsolutno prihvatljiva za sve. Jednostavno, gospodin Ljubisavljević odavno ne razmišlja o zaradi od ovog posla. On za sebe danas samo kaže da je čuvar ovog 104-godišnjeg ognjišta i zbog toga svaki dinar koji zaradi služi da se celo domaćinstvo održi na ovom nivou. Ja dajem 80 dinara litra, možete proveriti kod mojih mušterija. To je jedna cena tu negde gde je realna cena gde je i na otkupu, ja mislim 80, 70, 90, zavisi od kuće do kuće. Nije ni kod njih mnogo manja, nije ni mnogo više. Znači, to je jedna realna cena. Moji kupci su prezadovoljni, kaže nam naš domaćin, i dodaje da se razlika između njegovog sveže pomuženog i kupovnog mleka i itekako osjeća, a još je njegov proizvod i jeftiniji. Pa ništa, kažu Dragi, ne može da se meri ovo i ono. Normalno je prirodno, je prirodno. Šta da pričamo sad? Ne možda pričamo mi, ne znam šta. To se znaju, što kaže, svi smo danas svesni da je domaće mleko domaće, a ono je kupovno prerađeno mleko koje ide u preradu.
a doći do kvaliteta najlakše je uz ispašu. Na sreću, domaćinstvo Ljubisavljevića je dovoljno veliko da krave ne moraju ići daleko, već svoj apetit zadovoljavaju maltene ispred štale. Meni omogućava lakšu hranu, manje treba da spremiš hranu, jer one uzimaju hranu. A njima opet omogućava da jedu hranu koju one volu i imaju i šetnju. I nisu zatvorene, kao i nijedno biće živo ne voli da bude zatvoreno. Ako je stoka, ako je krava, i ona voli da se prošeta i bolje, lakše se tele i lakše ostaju steja one. Sve je to prednost kad idu na pašu, nego one krave koje su zatvorene, nemaju sunčevo svetlost. Kiša je ove sezone remetila planove, pomerila rokove setve, zadavala probleme pri klijanju, ali bar je ispaša za životinje odlična. Trave ima u izobilju, što znatno olakšava posao našem sagovorniku. A posao sa kravama nije ni malo lak. Ne mogu ja kao komšijel, krave su krave. One ne poznaju ni Novu godinu, ni Uskrs, ni Božić. Svaki dan ti je isti. Znači, 365 dana svi su ti isti. Znači, nema Nova godina, nema godišnji odmor, nema Božić, nema Uskrs. Nema 1. maj, ni 29. novembar, ni Dan Republike, nema ništa. Svaki dan ti je isti. Ipak, sa 67 godina, koliko je preturio preko svojih leđa ovaj stočar, malo je onih koji bi se svako jutro budili puni elana i orni za rad. Međutim, gospodinu Ljubisavljeviću, rad sa njegovim životinjama i posle svih ovih godina ne pada teško. Pa da vam kažem, ja se ne kajem. Ja radim to sa zadovoljstvom. Ja sam sad 67. mi je godina da radim na silu, ja bi to prodao. Nemam oca, nemam majku, nemam ženu da me teraju. Mogu bi da prodam. Meni deca kažu uzmi pa prodaj. Ja kažem ne. Dok sam ja živ, rekao ja hoću da ovo. To mi ispunite želju. Kad ja umrem, vi posle radite šta hoćete. Hoćete, prodajte, čuvajte, dižite veću farbu, širite. Ja nemam ništa protiv. Međutim, tih 67 godina ostavilo je i posledice, a jedna od njih je i činjenica da Dragi ipak ne može sam da stigne da završi sve poslove u svom gazdinstvu. Ove godine pogotovo je iskusio da je košenje trave jedan od najzahtevnijih poslova na selu, ali parola radi pametno, a ne mnogo, dovela je do toga da gospodin Ljubisavljević zapati i jedno stado ovaca koje bi mu bar malo olakšalo poslove u domaćinstvu. Pasu, eto tu vidiš šta je trave, ne možda pasom u travu, da ne bi kosio trimerom i prsko herbicidom, ja pustim ovce, one pasu. Nego kišna godina, pa ne možda pasu sve. Treba veće stado, ovde treba 30 komada da bi opaslo ovu travu, da ne bi kosio. A koliko vi imate ovce? Pa šta, ne mnogo, imam sa jagacima, imam 16 komada. Pa dobro, ženske, ostavim za mene, a muške nešto potrošim za slavu, za koljen, za slavu, za rođendan, deci. A neko prodam, a ženske ostavljam. Gde ima mesta za krave i ovce, bit će i za kokoške i svinje, kaže nam ovaj domaćin. Jednostavno, svaštaranjem u proizvodnji dobije se koji dinar više. Ali što je i važnije za našeg sagovornika, dobije se kvalitetna sirovina koju njegova porodica konzumira. Pa dobro, svinje, ja imam krmače, prasilje. Prodajem braci, šta da radi? Neko zakoljemo za Uskrs, za Božić i ovako da pojedemo, pa i mi da probamo kakva je prasetina. Pa dobro, sada su braci negde oko 400 dinara. Cena je kukuruzu malo pala, pa može, koliko toliko može da se uklopi. E sad onda dođe, ide iz krajnosti u krajnost, ljudi. Ali opet to nije kriva ni država, ni ono, to smo sami mi krivi. Kad znamo kad je Božić i šta je, pa onda podignemo, pa posle spustimo. Koji će to da izađe da ispravi krivu drinu? To je bilo od uvek i bit će. Nekad se prase, pa ima za Uskrs, za te praznike, nekad se podesi, pa za jesenje slave i tako. Zavisi kad joj dođe red. Jer meni se oprasile u februaru i onda je bili Uskrs je malo kasnije i stigli za Uskrs. I sad su opet suprosne, dok se isprase, tamo će stignu tamo za Svetog Anđela. Novu godinu, Božić,
opet, kad god imaš ovaj da prodaš, je dobro došlo. Mnogo je velikih stručnjaka koji kažu da se život odvija u ciklusima. U slučaju Ljubi Saljevića to bi možda i moglo da se kaže da je istina. Naime, jedan ciklus gde je deda našeg sagovornika preneo imanje svom unuku je završen, a na pomolu bi mogao da bude sličan obrazac. Naime, Dragi ima i svog pomoćnika, unuka, koji mu uliva dodatnu snagu i koji čini da mu nijedan posao ne pada teško. Najviše mi pravi društvo. Sad je mali. To najviše mi pravi društvo, ali najviše kad ti daje volju i podršku, to je najvažnije. Da ti daje podršku, ja zato i to držim da se čekam njega ako mene onaj od ozgore ne prekine. U mojim planovima, ako prekine, nema veze, neka je on živ i zdrav. Ima što kaže na mlađima, sve ostaje. Moj deda je ovo ostavio. I ja bi on rekao, mene kaže, sine, ja ostavljam tebi, a i ti ostavi tvome unuku. Jer je tako.